I dobar dan, dragi moji ljudi. Evo mene posle 3 meseca, boga mi, nisam ništa snimala. I pitajte se sigurno zašto. Pričat ću vam se umeđu vremenu, uglavnom sve okej. Ništa da kažem se nije dogodilo pa da ne snimam. Mi smo se odlučili još pre za jedno putovanje na Tenerife, našli smo dobru ponudu. Tako da smo sada, evo, kraj maja, danas je 1. jun. Imamo još 3 dana ovde da budemo. Rezervisali putovanje i evo nas. Ovde, dakle, na Tenerifima. Ja sam danas krenula malo u obilazak jednog tržnog centra. Iza mene je natpis Siam Mall, Siam Shopping Center. Tako da ja sad idem malo da snimim njihove cene, pošto znate ja volim u mojim videima isto da pravim te holove i to sve, tako da idem malo sad da uporedim kakva je situacija, šta oni imaju u asortimanu i tako u odnosu na Srbiju, Nemačku i eto. Dejan nije danas sa mnom, to jest uveče će biti, on je otišao s našim prijateljima na jedan izlet, da kažem, da razgledaju vulkan ovde. Ja ću to danas propustiti i to je to, tako da nije nam još puno dana ostalo, tako da idem da ja malo ovde prozujem, što se kaže. Ništa, vodim vas u tržni centar i krećemo. E, sad sam evo ušla ovde, znači kao što je rekao, gore. Evo ovi kafići, ne znam da li su otvoreni već. Znači, sada je 9 ujutru, znači otvoren je samo market, a svi butici i ovo vjerojatno se otvara od 10. Tu je igraonica. Ali jako mi se sviđa kako je sređeno. Mi smo na kratko stratili pre neki dan, samo smo kupili neke sokove, nešto da se osvežimo. I onda sam prozvala, sam rekla doći ću ja ovaj samo, onako na miru, da ja vidim šta se sve nudi. I tako, eto. Što se tiče, evo, recimo hrane, mi imamo polupansion, tako da nisam uopšte sada opterećena šta, kako, ono nešto da kupujem. I to, stvarno imamo sve, jako smo zadovoljni, to će biti neki drugi video, da ne pričam sad o hotelu. Evo ga, znači evo može od gore da se uđe, pa se ide dole. I, eto, kao što rekao, idem ja dole, i skroz dole je market. Da, evo ga, ja sam tu, na stepenicama, ako što vidite iza mene, ovaj hipermarket Dino i krećemo tamo da vidimo šta oni imaju, jer nas ću moći da snimu tu, nema problema kao i kod nas. Idemo da vidimo malo kakve su španske cene, proizvodi i tako dalje. Upravo sam pitala ženu, kaže da mogu da snimam, tako da bolje da pitam nego da nas. Ej, ljudi, evo me u slatkom delu. Šta sad tu imamo? Tu imamo, ovo je njihova neka marka, da kažem, ovaj Dino, kao što vidim. I to je 94 centa, 150 grama. A evo ima i neka obična, 65 centi, mislim, okej, cena je stvarno okej. Tako da, vidim, eto, mogu da se nađu. Iskreno kažem, aha, evo ima i ove male, 100 grama. I pa se ima više ukusa, naranđa, neki trufel, nešto. Ali evo ima znači Lintovi, Nestle, Milka i šta ja znam, ovaj. Ali koliko sam primetila i prošli put, oni imaju i neke, kako bi rekla, imaju svojih proizvoda puno, a imaju i stranih, tako da možete da birate. Naravno, strani su kao skuplji, ali opet mi se sviđa što imaju dosta svog asortimana. Ali evo, recimo, uzmete dve Milke, 75 centi jedna. Mislim, da vam kažem, mi smo, cena je toliko i u Nemačkoj, tako da. I evo tu sad ostali sad kiši, s ove strane imamo čajeve, mlijeka i to. Ovo je sad neki, da kažemo, zdravi deo, tako nešto, neki keksići. Ja sad neću ništa, da kažem, kupovati, nego ću tek na kraju. Zato što sada samo snimam, jeli, malo cene i to da vidite šta ima. Evo i ovo je neki kao naš petit keks, neki Marija, nemam pojma. Ovo je super cena, šta je ovo, 98 centi, 800 grama. Mislim da toliko nemate ni u Srbiji sada. Ja sam mislila da kao to je ostrvo, evo i ovo je neki njihov Dino. Evo 18, 800 grama. I tako razne vrste keksova. Onda isto ove cene, ovih su isto kao i u Nemačkoj, koliko tu ima, pola kile za 3 evra, 3,5. Uglavnom nema šta nema, šta je s ove strane. Evo kremovi neki.
Ili kafe, ne. Kakao, aha. Da, ovdje su ovi kakao i znači šećeri. Evo, cene su, da kažem, ma iste, iste kao i kod nas. Evo ovih njihovih, oni imaju dosta tih nekih slatkih, kako bih rekla, proizvoda od testa, ali onako pakovano. Naprimjer kao mafini, ali na fazan tako svih tih, evo, to su ove njihove, evo kako se zovu, ove male, Magdalena, to su kao mali mafini sa limunom. Probala sam ih jednom, tamo kod nas u Nemačku, isto bilo u Lidlu, kad je bila španska kuhinja, ali evo, i eto imate i kroasane, ima i ovo, vjerojatno da se peče. Onda evo razne neke vanilice, nešto. Šta je ovo? Aha, isto ovo. Neko pecivno. Idemo naprijed. Neću snimati jedan, ajde sad ceo market, ono pošto je ogroman. Ajde snimo malo ove suhomesnate proizvode, jer to je sad kod nas dosta poskupilo. Ovdje kažem u Njemačkoj. Ovdje imamo ove pakovane. Svakakve neke, šta je, 1 euro. Mortadela sicilijana, 1 euro 300 grama. To je još i okej cijela, to je valjda. Aha, ovo je ovaj njihov čorizo. 85 grama, 95. Toliko je kod nas, čak možete i skuplji naći. Ali dobro, ova pakovanja su uvijek skuplja. Ova. Ajde vidim sad ova. Znači, šta je ovo, 2 eura, 270 grama. To nije puno. Čorizo. 3 eura, 12 eura je kilo. A toliko i kod nas kulen, da kažem. To je nešto kao naš kulen, ovaj čorizo. Evo, ovo izađeš. Čorizo, 6,64 kilo. To nije loše, eto tako kupiti. Imati malo da se nasicka, malo za sendvič ili nešto. To je okej cijena, to mogu kasnije da uzmem. Šta je, da pričamo sireve. I ljudi, ja mislim da ja baš žurim. Ali ne bi trajao ovo predugo. Evo sad tu razni neki sirevi. Svakakvi, šta je ovo, ajde neki tvrdi, jel? Ma imam, mislim, 100 vrsti sireva. 100 vrsti sira. Koliko? Ovo je recimo 16,29. Ali ja sam gledala već njihov katalog, tako da sam vidjela i neke jeftinije. Bila sam za 6,60, jel tako? Dobro, ovo je i nasičeno uvijek skuplja. A kao što vidite, market je ogroman. Stvarno, ono... Baš. Kao recimo Kaufland u Nemačku. A evo nas ovdje sa ovim. Evo me zanima. Šta su ovo viršle neke, ili? Ali nemam cijenu, ili? Ili je to? Ne znam, 5 evra. Šta je ovo, 63 centa, 200 grama. O, to je okej cijena, to je stvarno super cijena za ove viršle. 2 evra, frankfurtske, 300 grama. Pa, mogu reći da su im jeftinije nego u Njemačkoj ove viršle, sigurno. Evo i oni imaju ove sveže pice. Ove sveže. I to mi iznenadilo što oni imaju picu sa kečapom gore i onda vide stavite. Mada realno, to je skupo, euro 69. Da, evo ga. Bolje je da kupite ovo za, evo, 2,29 ili mediterana. Baš imaju puno vrsti. Evo i ova sa ovim morskim plodovima. Baš imaju lep izbor tih svežih pica staviti. Šta je ovo? Empada. Ne znam. Nešto, neka peciva. Nešto isto da se peče. Evo rendani sirovi. Evo opet ja čim vidim ovaj Dino, odmah se hvatam za tu marku. Euro 27, 200 grama. Tu je super, to je već ono, izrendano, znači to je okej cijena. I to je redovna cijena, znači. Evo imamo i ove krem sireve. Ovaj, znači... Nema šta, nema. Maj sam da vam kažem, imaju bolje asortiman od Nemačke. Definitivno, ono. Baš. Ovo je velika, evo, mesara.
Evo se rano, to je znači ova pančeta. Znate, imate ono kao pršut, jeli? Svašta ima, evo 20 evra kila, 40. Evo ima i za 12, uglavnom 12 evra su ovi neki kuleni, salame, evo ima i za 10 ova. Ovdje ima, evo slanina 9, mortadela 6. Meso, svode ljudi na mesari, pa neću sad, ne budem preglasna. No da vidimo ovdje kobasice i to. Chorizo, opet 8 evra, roštiljski. Ćevapi 8, 9, 10, šta je ovo zeleno, uopte. Hamburger polo, ušu, šime je to. O, ovaj zeleni, čepi ne vidite to. Ovo je zelen, ne znam čime je to. Piletina. Piletina nije jeftina, mogu vam reći 8 evra, pile 4,35. To je ista cijena koji kod nas sada u Nemačkoj. Mada se može naći za 6 evra negdje, da kažemo, možda malo mesa skuplje. Na svežoj, ali pogledajte vi ove ribe. Ove ribe, ovo je, znači, nema šta nema. Nema šta nema. Kozice, garnele, ma nema što nema, svaka im čast. Znači ljudi, stvarno može da se nađe ovdje sve. Baš može, evo ovdje isto margarini, uteri. Cena je vidim ista koji kod nas, manje više. Evo ovo ću možda malo prileteti. Da idemo u red sa voćem. Vidimo mlijeko, koliko je. Evo 39. To je to jogurt. Ajde, ovamo idemo. Idemo sada voće snimiti. Evo me kod voća. Ovo su njihove banane. 95 centi su, ali to su prave. Ove njihove sa, kako bi rekla, ostrava. Mi smo ih u hotelu jeli. To su stvarno prave, ono, domaće banane. Jagode, grožđe. Evo ananas. Vidi se da je to neki njihovo onaj, evo ga kokos, euro 55, kod nas može biti samo skuplji. Ovaj ovdje paradajz, 2,15, luk, onda euro ovo neki za euro 78, kakav je. Isto u hotelu, nije na oko neki lijep, ali je ukus super. Ja sam mislila isto kao kakav je šta, ali ono, ljudi čak imaju i bundeve ovdje. Evo, gle, čak i bundevi imaju u ovu dobu. Da, ne znam da kod nas još ima. Kupus malo skuplji, evo cekla. Šta je ovo? Nešto novo, nešto ko neka repa, neki vrste krompira. Krompira batat. Ko što je ovaj krompir? Evo je krompir. E, ovaj krompir, da kažemo, je skup, odnosno kod nas. Znači, 2 evra je kila. To baš jeste skup. Baš. Kod nas je krompir najjeftiniji i u Srbiji i u Nemačkoj. Ova paprika, 2 eura. Šta, i sad je skoro isto kilo krompira i kilo paprike. Dobro, ajde. Onda je ovdje neko u mrežici, to je vjerojatno sve skuplje. Prepostavljam, to sve nešto spakovano. Ono, čak i kupus na kola prodaje 1,5 eura komad. Buranija, 5 eura kilo. Euro 35. A i ovo kod nas isto ovako, ove salate pakuju isto sa to tako. Ljudi, evo ga i ovo južno voće. Šta, limun 2,25. Dobro, okej, kilo. Mandarine, 2 evra kilo, lepe su. Evo dino. Naranđe su im jeftine ovdje, 85 centi. To je stvarno ono, nema nigde. Ljudi, oni imaju ovdje ideja s kolačima, koji mi naravno u Nemačkoj nemamo. Tu imaju razne njihove kolačiće, prave svaki dan, imaju baš domaće. I sad tu je i pekarica mala. A evo neka njihova peciva isto. To nešto su ko naše gurabice, imaju suva peciva. A imaju i ova. Evo, kroasana 2. 1 euro, evo. Veliki su. Super, super. Znači šta, oni isto u ove kutije, kao i mi u Srbiji. Ove kutije su kod nas tako. Onda vidite ovdje razna peciva, neću sada ovaj zalaziti, ljudi tamo baš ovaj biraju.
i kupuju. Ali još vidim, nisu izložili ovdje, im dođu torte. Kad sam ja bila ovaj, onda sam prozujala, uzela sam tu neke dve krofnice, pa sam snimila te torte. Ovaj, šta bi još mogla pokazati? Ajmo, idemo u ove grickalice. Evo, tu sam kod tih čipsevi, evo ga i ovaj njihov, evo, opet da kažem, kao i kod nas što imaju te marke, tako i ovdje. Šta je, to nije ošto puno. Koliko, 1 euro 160 grama, redovno ima i s paprikom. Čekaj, ovaj jeftiniji, 76 centi. Ovaj. Znači, pa da kažem, cena isto koja je kod nas. Šta bi još mogli pokazati, pića ili ne znam ja više. Ovaj. Šta nismo pokazali. Sačin, vina, ulje, ajde ulje, ajde ulje, sada u Njemačkoj ono 4 euro litra, ajde vidimo koliko je ovdje. Šta imamo, evo ovo je maslinovo. Ovo maslinovo, 5 litara, ili koliko je, ne vidim. 5 litara, 18 eura, to je, ali to je njihovo ovo, kako bi rekli. Ono, pravo, jel? Dobro, to je okej cijena za maslinovo ulje. Ajmo ima i ovo, vidim. O, u plastično je ono, 3,60 litra maslinovo. Onda evo ga ovo suncokretovo. Koliko je tu? Znači 2,5. Znači evo marka, 2,5. Ali opet ima ga, evo gledajte. Znači ima ga koliko hoćete, stvarno ono. Dok u Njemačkoj, ako imaš sreće, kupit ćeš ga. Ako ne, možeš u Turskoj radnje za 5 eur. Šta? E, paradajz. Paradajz znači, da malo snimimo i to. Tu ima isto ono pasirani, vidim. Testenine. Šta sam, testenine nisu nešto jeftine. Pa da isto koji kod nas. To je ta cijena. Euro 29, 94, kod nas je možda evo 89 sad. Šta još tu imamo, pasulje. Šta je, sočivo. Ono. Evo, griz. Tu negdje i brašno ili pirenač. Euro 45 kila, 94 kila i ovo porcionira euro 25. Dobro, to je okej. Okay. A kakav je ovo? Ovo je neki, neki isto malo tamniji, ili? Ovo je. A ima, nema šta, nema. Evo ga ovaj. Kao parboiled, gledam da li ima, a evo ga, evo ga integralni. Kilo euro 47, to je okej cijena, to je super cijena. Šta sam vidjela tu, a nisam vidjela brašno. To je možda ovaj red. Da vidimo, wow. Ili? Nije, ovdje su kečapi, čajevi. Pa štete, jel? Riblje konzerve. A što to me i nešto puno ne zanima. Da vidim kako je brašno. Ne znam, obično sam nisam našla brašno uopšte. Ne znam, da li, možda sam prošla proletela pa nisam vidjela tamo kod ulja, ali nema veze. Snimit ću vam sada još ovo i nastavljam, onda ja dalje idem u moj shopping, pa se ja kasnije vraćam. Tako da ću ja snimiti kasnije i haul, znači šta sam uzela u Španiji, šta sam kupila i tako. Ajde sad kretno vam pokažem što ovo povrće. Znači da vidimo šta tu imam. Znači 1,19 kila ovaj miks, šta tu ima sve, šargarepa, ovaj prokelj mali, celer, ne znam šta sve ima. I ovo isto je dobar miks, buranija. To nije puno, to je euro 18, euro 19. To vam mogu reći, šta je ovo, ne znam. Je li to nešto, da, to od krompira. Od krompira nešto. Evo ga igrašak. Nije puno, koliko je? Euro 0,5 kila. Euro 0,5 kila, to je jeftin. To da vam kažem, to je super, to je i igrašak. Evo, buranija isto. Evo, gledaj, imaju čak i ove šparoge za leđe. To sigurno skuplja ovo 3,07, ali ne mogu da počitam šta je. Brokoli, euro 43 kila, to je super, to jeste jeftinije nego u Njemačkoj, mogu da kažem, ovo povrće.
to se vide finije. A ovdje isto zaleđene pice, to ne moram snimati, ali vidim da su cijene kao i kod nas, čak su možda i jeftinije. Ali naravno hrana ne može se porediti, ipak je ovdje sve to kvalitetnije, prirodnije. Evo i sladoledi, i sladoledi su im jeftini. Euro 52, što? 4 komada veliki, magnum. Ništa, dragi moji ljudi, ovaj video je već dugačak, 20 minuta. Pozdrav od mene, Svetlana Rifa, i čujemo se u nekom narednom videu. Ćao!